i dobrodošli na prvu u seriji tribina koju organizuje Nova stranka. Ja sa zadovoljstvom mogu da najavim da će u narednih nekoliko nedelja da ćemo se družiti u ovom prostoru ovde. Onda ćemo napraviti jednu kratku letnju pauzu, pa u septembru krećemo ponovo. Šta je cilj ovih tribina? Naravno, razgovarat ćemo o različitim temama, a cilj je da ovaj prostor ovde u kome se sada nalazimo bude jedna oaza istine, jedna oaza razmene mišljenja, jedno mesto gde će se čuti nešto drugačiji glas. Razgovarat ćemo o različitim temama i pokušat ćemo da nametnemo ideje, pokušat ćemo da izađemo iz onog uobičajenog koloseka političkog govora koji se sada čuje u Srbiji. Večeras, kažem, prva tribina koju organizujemo, naslov tribine je da li nam je potrebna Skupština. Kada bismo živjeli u normalnoj i uređenoj zemlji, pitanje da li nam je potrebna Skupština bi bio apsolutni nonsens. Međutim, nažalost, ne živimo u takvoj zemlji i zbog toga se i postavlja pitanje da li nam je Skupština uopšte potrebna. Zbog čega se postavlja? Svi smo svedoci toga da je rad Skupštine obesmišljen. Obesmišljen je prostotom, obesmišljen je lažima, obesmišljen je vređanjem, obesmišljen je besmislenim amandmanima itd. I upravo se zbog toga i rodilo pitanje šta da radi opozicija u toj situaciji. Postoje dve škole mišljenja, jedan deo opozicije je za to da se Skupština bojkotuje, da se ostavi naprednjacima i da onda oni rade šta god hoće u Skupštini. Drugi ljudi iz opozicije misle da treba ostati i boriti se. To je upravo i tema naše večerašnje tribine, a naši gosti su gospodin Miroslav Aleksić, prvi potpredsjednik Narodne stranke i narodni poslanik, i gospodin Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, takođe narodni poslanik. Kao domaći, naravno. Ja ću prvo dati reč našem gostu, gospodinu Aleksiću, i pitaću ga kako on vidi situaciju u Skupštini danas. Evo, hvala vam na pozivu, jer ja u mikrofon trebam da govorim. Da, što bliže, to bolje. Ej, se čujemo sad, ajde, okej. Dobro, dobroveče svima, ja pre svega želim da pozdravim sve vas koji ste večeras došli ovdje i izdvojili vaše vreme da čujete nešto od nas poslanika, da se zahvalim kolegi Zoranu na pozivu, da razgovaram o ovoj temi na jedan drugačiji način. S obzirom da nemamo prilike da civilizovano razgovaramo i razmenjujemo mišljenja ni sa vlašću, a boga mi ni mi među opozicijom. Nemamo pristupa ni medijima, mislim da je ovo dobra inicijativa, ja je pozdravljam apsolutno i smatram da ovo treba biti način na koji ćemo razgovarati i mi između nas, a razgovarati i slušati i ono što imaju građani da nam kažu po raznim važnim temama, pre svega zbog onoga što danas svi preživljavamo u Srbiji, zbog puta kojim je Srbija danas krenula, a boga mi ne danas nego pre 6-7 godina. Što se tiče ove teme parlamenta, ta tema dobija na značaju u zadnje vreme. Bilo je problema i ranije. Ja ne mogu da kažem sada da nekada za vreme različitih demokratskih opcija koje su vladale u Skupštini na neki način nije bilo neke opstrukcije. Uvijek je vlast koristila parlament da na neki način ono što je njoj bitno izgura, završi, da što više amortizuje to što opozicija želi da kaže, ali ovo što se dešava u zadnjih, mogu reći, 2 godine u Srbiji i u 2014. je sasvim sigurno nezapamćeno. I ovdje ima iskusnih i starih ljudi koji to verovatno mogu i mnogo bolje od mene da sagledaju i da daju svoj sud o tome. Ja nisam bio poslanik do 2016. godine, 2016. sam postao predsjednik opštine, postao narodni poslanik, pre toga sam bio predsjednik opštine i radio sam neke konkretne stvari i iskreno moram vam priznati da kad sam ušao u parlament nisam se najbolje ni snašao, zato što smatram da kad radite neki posao, bez obzira da li je privreda, da li je politika, vi morate da imate neki rezultat da to što radite, Vujo to najbolje zna, da neki rezultat na tabli na kraju. Onda sam shvatio da u stvari parlament, odnosno ova vlast želi od parlamenta da napravi cirkus. I to im ide jako dobro. Zašto? Zato što ljudi očekuju da se u parlamentu donose neke važne odluke koje se tiču života svih građana Republike Srbije. I zapravo se donose. Ali način na koji se oni donose, način, odnosno dijalog koji se tamo sprovode, apsolutno nema nikakvog smisla i ne dolikuje jednom telu, a to je najviše zakonodavno telo u zemlji, parlamentu, odnosno Skupštine Republike Srbije, gdje vi najmanje govorite o onome što bi građani trebali da čuju. Oni građani koji bi trebali da vas pošalju kao svog predstavnika u parlamentu. I tu dolazimo do prvog problema o kome ćemo govoriti. Taj prvi problem je izborni zakon, koji je po meni kako. Dakle, vi danas u parlamentu nemate predstavnike naroda, već imate partijski delegati. Ti partijski delegati su tu da zastupaju interes svoje partije, da govore ono što im je neko naredio, dao nalog i tako dalje, i imate priliku da vidite kako ljudi koji dolaze iz gradova širom Srbije, mrtvi ladni, glasaju za to da se njihovim gradovima i opštinama smanje transferne sredstva koje dobijaju iz budžeta Republike Srbije. Dakle, oni direktno glasaju protiv interesa mesta iz kog dolaze. U jedan primjer, imate bezbroj takvih primjera. Dakle, to govori o tome da mi ne imamo narodne tribune, odnosno predstavnike naroda, koji bi bili spremni da, ako su iz vladajuće partije ustavno i kažu, znate šta, to se kosi sa interesima ljudi čija interes ovdje zastupa. I to je jedan od ozbiljnih problema. Ova vlast je tu se vršila propagandu, generalno, i te velike jedne propagande jeste parlament. U parlamentu nivo rasprave je dotakao dno, više tu nema rasprave. To je postao reality, čini mi se da je to bio njihov cilj, da se obesmisli Skupština i da i ono malo ljudi koji imaju vremena da pogledaju šta ko ima da kaže u parlamentu više nemaju ili ne žele da gledaju kad neko nešto govori ozbiljno. Ako neko ne opsuje nekog, ne uvredi, ne kaže ti si ukrao, ti si lopao, šta si ti radio, žuta banda, ovi, oni, što onda to je postalo nezanimljivo. Mi smo postali reality Srbija. Kao što imate razne realitije po njihovim medijima, tako imate sada i parlament koji je došao u tu fazu realitije. Zašto? Pa prvo, zbog toga što ne važe ista pravila za nas koji tamo učestvujemo. Ono što važi za vlast, ne važi za opoziciju. I to se brutalno ponavlja iz sednice u sednicu, da poslanici vlasti ne moraju da se pridržavaju odredba poslovnika, a da pritom mi moramo da vodimo računa o svemu šta govorimo. I, na primjer, kada ja citiram, evo to se dogodilo juče, ministra Vulina, koji je rekao da je njemu tetka iz Kanade dala 244.000 evra da kupi stan, meni se isključuje mikrofon, ili dobijem opomenu, ili budem izbačen, i tako dalje. Ja sam citirao njega. To nije nikakva uvreda, jer ja sam njega uvredio. A on je sam čovjek to rekao. Ali zato, kad ustane Marijan Restičević, Martinović, Orlić, ne znam, tamo čitava ta njihova ekipa, oni mogu da govore šta god im padne na pamet, da nas vređuju najbrutalnije. Ja šta sam se svega naslušao za ovo malo vremena u parlamentu, Zoki mnogo više od mene, jer ima i više iskustva i duže u politici od mene. To je neverovatno. Dakle, to su takve laži, to su takve uvrede i to nikada ne biva kažnjeno. Niti da li su zapotrebili poslovnik, niti da li poštuju vreme, niti da li se drže teme dnevnog reda, šta god bilo. I to je jedan problem sa kojim se suočavaju poslanici. Drugi problem je što mi imamo već duže vreme, odnosno od početka ovog saziva u kome sam ja, objedinjene rasprave koje nemaju nikakvog smisla. Dakle, vi dobijete sa predlogom budžeta za 2018. godinu još 30 tačaka dnevnog reda, koje su takođe važne, ali prođu Skupštinu, usvoje se bez toga da iko kaže jednu reč, da pročita zakone, da da neki sud o tome. Prvo, nemate vremena, drugo, imate budžet kao centralnu temu te sednice Skupštine i jednostavno oni na taj način proguravaju zakone ispod radara da i mi, nas malo što imamo u opoziciji, možemo da bilo šta kažemo što je loše u tim zakonskim predlozima. Šta je rezultat toga? Da mi smo zakon o poreskom postupku od 2012. godine promenili 8 puta. Mi, Skupština. 5 puta u mandatu ministra Vujovića. Evo, imate primjer sada zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, koji je pre 2 meseca bio u plenumu, usvojen je, 2 meseca posle toga ponovno na dnevnom redu i ponovno razgovaramo o njemu. Dakle, i to što su oni zgazili opoziciju u parlamentu ne daje nikakav rezultat za građane Srbije, niti za državu Srbiju, jer se tamo zakoni usvajaju na kilo, onako kako njima odgovara, bez sa što manje rasprave, sa što manje ulaženja u bilo kakve detalje, i to je jedan od problema za koji se ja smatrao da ne treba da učestvujem uopšte u takvim raspravama. A onda, da stvar bude još gora, pored toga što je uvek objedinjena rasprava sa po 15, 20, 30 tačaka dnevnog reda, vi dođete u situaciju da oni sada se dosete i kažu, pa i to što su pričali do sada ne mogu, nego ćemo mi da dajemo amandmane na sve naše zakone. I onda imate u paradu, odnosno takmičenje za čitalačku značku, kako sam ja njih nazvao, i bio izbačen sa sednice, dobio 2 opomene, ne znam. I to je jedna stvar koju hoću također da apostrofiram. Ja sam, na primjer, izbačen sa sednice zato što sam rekao da poslanici vlasti čitaju radove koje im je neko drugi napisao. Predsedavajući Arsić meni kaže, gospodine Aleksiću, uvredili ste kolege poslanike. Ja kažem, čime? Pa rekli ste da oni čitaju literalne radove. Ja nisam upotrebio reč literalne, a i da jesam, ne vidim da je to neka uvreda. Onda sam ja drugi put rekao, ja uopšte nisam kazao literalne radove, onda je rekao, 2. opomena, ne znam, isključenje, tako da je. I ja sam, eto, izbačen sa sednice da ne mogu o tome da govorim. I oni čitaju svoje amandmane. Kada je na dnevni red došao zakon o budžetu, to se prvi put dogodilo prošle godine u decembru. Ja sam tada na ličnu inicijativu pozvao svog kolega Marku Đurišića, koji je šef naše poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodna stranka, i pitao ga šta misliš o tome da iskažemo neki bojkot, po meni da izađemo da ne učestvujemo u ovoj sednici, baš zato što je najvažnija sednica u godini, raspravljaju se o budžetu. On je rekao, ok, slažem se, nije bio čovjek tu, ja sam pozvao kolege iz opozicije, bila i Demokratska stranka, bili su, ne znam, i Dveri i ostali, izuzev Radikala i LDP-a i LSV-a. Nažalost, na taj moj predlog, pre svega Demokratska stranka nije ni htjela da razgovara o tome, oni su smatrali da ne treba da napuštamo sednicu, to je budžet, da mi to treba da govorimo, da ljudi to čuju, iako smo znali da mi ne možemo nijedan zarez da promenimo u tom budžetu. Šta god mi govorili u tom parlamentu, nijedan jedini zarez ne možemo da promenimo u zakonskim predlozima koji dolaze do nas. Niti amandman. Taj razlog zašto je zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima menjan, smo mi podneli pre 2 meseca kad je prvi put bio zakon u proceduri, kao naša poslanička grupa, da 130 km bude ograničenje na autoputu. Oni su ga tada odbili. 2 meseca posle toga, evo izmene zakona i idemo sa tom izmenom u zakonu. Dakle, završavam. Dakle, hoću da vam kažem da naše prisustvo tamo, čini mi se da već biva uzaludno, ništa ne možemo da promenimo, dajemo im sa druge strane legitimitet. Legitimitet da sve ovo što rade, kažu, opozicija imala pravo da predlaže amandmane, da govori o tome, da priča, učestvovali su u raspravi, usvojili smo zakon u jednoj demokratskoj raspravi, što zapravo je njima alibi, a sa druge strane mi tu bivamo iskorišćeni da, provučeni kroz to blato priče o svemu ostalom, samo ne o zakonu i onome što je na dnevnom redu, dajemo njima legitimitet za ovo što danas rade sa Srbijom. I to za mene negde predstavlja ozbiljan problem. S druge strane, mi moramo da se dovijamo na razne načine kako da dođemo do mikrofona. Jedan od načina je da predlažemo nove zakonske predloge pred svaku novu sednicu. Nikada se nije dogodilo, ni one najbezbolnije koji su u interesu svih, da se našala i da kažu, čini mi se da je sad u proceduri preko 200 predloga zakona koje predlaže opozicija, da se i jedan jedini našao na dnevnom redu, pa neka se tiče i najbanalnih nekih stvari za koje se zalažu i oni. Jednostavno, apsolutno ne uvažavaju opoziciju i onda ja lično mislim da u jednom takvom stanju parlamenta, gde je on doveden na najniže moguće grane, ne treba učestvovati, ne treba davati legitimitet i da jednostavno treba da se napusti takav parlament, jer mi ne možemo promenimo ništa, i da drugim metodama borbe nastavimo da zastupamo onu politiku za koju smatramo treba se sprovodi u ovoj našoj zemlji, a ovako smo samo topovsko meso ili meta raznim Restičevićima koji svojim prisustvom unižavaju dostojanstvo jednog takvog doma. ali oni mogu da govore šta god hoće, da vređuju kako god hoće, jer njih ne možete ni da uvredite, niti možete da razgovarate sa njima na nivou na kome oni razgovaraju, ali takođe smatram da napuštanje parlamenta parcijalno jedne stranke, jedne grupe ljudi, par poslanika, nema nikakvog efekta. Efekat će postojati samo onda ako napuste sve opozicione stranke. Kad kažem opozicione, to su one koje ni na kakav način sa vlašću ne razgovaraju ni o čemu, i da onda pošaljimo poruku barem svetu i ovoj Evropi koja daje podršku režimu Aleksandra Vučića, a to smo videli na primjeru kad je gospodin Đurišić isključen sa sednice i kad smo zbog toga svi izašli, jedan dan su oni bili bez opozicije. Taj dan je vest izašla u CNN-u da je u srpskom parlamentu opozicija napustila skupštinski rad i da su oni ostali sami. Sutradan u Skupštinu je došao i Nebojša Stefanović i još neki ministri raznorazni i bili su jako fini. Ja nikada nisam naišao na tako fino razumevanje od strane ministra policije na moje kritike koje sam uputio njemu. Tog dana su bili fini, samo da mi tu budemo ipak u opoziciji, jer oni se boje toga da će izgubiti legitimitet ako mi ne budemo bili u parlamentu, i to je moje mišljenje i moj stav. Zahvaljujem. Evo samo... Pre nego što Zoran uzme reč, samo da vas podsjetim da je ovo interaktivna tribina, znači očekujemo i vaše učešće sa pitanjima i mišljenjima, tako da nadam se da će biti konstruktivno. Evo, Zoran sada. Hvala lepo. Ja se potpuno slažem sa opisom stanja koje je moj mlađi kolega dao i tu nema nikakve sumnje. I stanje je još i gore nego što je on rekao, i to nije od juče. Ja znam te iste ili neke njihove političke očeve, stričeve i ne znam šta su im sve, tetke iz Kanade i iz nekih drugih, znam ih iz 90-ih. Imam, skoro sam našao neku sliku, objavit će sutra, preksutra, iz onog starog parlamenta dole u Kralja Milana, gde je neki fotoreporter uhvatio sliku, gde nas trojica dižemo Poslovnik i tražimo povredu Poslovnika. I tad je bilo isto ili slično ovome. Parlament je jedino mesto u političkom životu gde se sreću direktno vlast i opozicija. U vladi sedi samo vlast, predsjednik je vlast, u sudovima je to vlast, nažalost, kod nas. Jedino mesto gde, bilo gde u svetu, uživo, jedni pored drugih, jedni preko puta drugih, govore, diskutuju, promišljaju, podižu glas, ćute, smeju se, budu grubi, budu zli, budu dobri, retko, je parlament. I incidenti u parlamentima nisu ništa što je vezano samo za Srbiju. Imate japanski parlament gde su tuče jednom godišnje, a Japanci nisu baš, da kažemo, loš primer za neku demokratiju. Da ne govorimo o turskom parlamentu, o ukrajinskom, o mnogim drugim. Imate razne neprijatne stvari koje se dešavaju u britanskom parlamentu i nekim drugima. Nije to opravdanje. Samo hoću da kažem da je to mesto i situacija gde se ljudi koji misle drugačije sreću stalno. Slažem se da je način izbora poslanika loš. I to ne znači da su svi loši. Ali generalno, taj proporcionalni sistem zavisi od volje predsjednika, od volje lidera, praktično. I tu se biraju ljudi koji se stavljaju ne da odgovaraju građanima koji ih biraju, nego da odgovaraju želji, ambiciji, scenariju kojim neki lider, polulider, zlotvor ili dobar čovek da kao zadatak. Nova stranka u svom manifestu, znači pri osnivanju smo dali predlog izmene zakona o izboru narodnih poslanika. Prvo, ne treba nas 250, to nije pitanje para. Pare su najmanji problem u parlamentu, to se troši mnogo, mislim da parlament troši nešto malo više para nego predsjednik sam. Tako da te bajke o jeftinim ručkovima i o dnevnicama nisu tačne i ne treba da budu tačne. Ali je poenta da tamo dođu ljudi koji su izabrani direktno od građana. Naš predlog je da parlament ima 150 ljudi, da bude primenjen kombinovani sistem, takav i u Nemačkoj sličan, da se 100 ljudi bira direktno po izbornim jedinicama. Srbija se podeli na 100 izbornih jedinica, negde po 65.000 stanovnika ili negde oko 50.000 birača po jednoj izbornoj jedinici i onda svakih ta zajednica, kompaktna zajednica od 50.000 birača ili 65.000 građana ima svog predstavnika. I onda vi znate ko je vaš poslanik. I pozovete ga na piće kad ste zadovoljni kako vas predstavlja u parlamentu. Platite mu kafu. Zovete ga na slavu ili na 1. maj ako se slavi. Ali ako se ne dopada kako vas on predstavlja, on i dalje prolazi tu istim trotoarom kao i pre, a vi znate da vas on zastupa tamo, pa kad vas loše zastupa, onda mu ne plaćate piće, nego imate razne druge mogućnosti da mu kažete i pokažete svoje nezadovoljstvo njegovim ponašanjem. 50, to je 100. Od ih 50 bi se biralo proporcionalno, kao što se danas bira 250, i to bi koristilo da se popravi krvna slika, da se popravi sastav poslaničkih grupa. Ako je u direktnom izboru, recimo jedna stranka ili jedna lista osvojila da su tamo sve muškarci, onda iz ovog proporcionalnog dela može da uđu u parlament i par žena, ili su sve stari pa da uđe neko mlad, ili obrnuto, ili su svi iz provincija, niko iz Beograda, što je nemoguće. Nego obrnuto, da su svi iz Beograda, a malo iz provincije, onda kombinacijom ta dva sistema može svaka stranka da da svoje najbolje predstavljanje u tom parlamentu, a da ovih 100 su apsolutno direktno birani, tako da svako zna u svakoj ulici, u svakom selu u Srbiji ko je njegov poslanik. Glasao za njega ili ne. Kad bude izabran, da li sam ja glasao za njega ili nisam, on mene predstavlja tamo. Znači, to je prvi sistem. Ako treba nešto bojkotovati, onda treba bojkotovati izbore, a ne parlament. Jer mi smo narodni poslanici. Nas je poslao narod. Neki ljudi su glasali za nas. Ne možemo mi sad lično da odlučujemo ili partijski da li mi želimo da radimo svoj posao zbog koga su nas birali ili ne. Oni su nas birali da mi radimo to, makar da sedimo tamo samo. Naravno, ne samo to. Prema tome, ako smo izabrani, ja nemam dilemu. Stanje u parlamentu, katastrofa. Katastrofa. Ja sam danas dobio opomenu. Evo, ako baš ste mnogo zaludni pa imate vremena, pogledajte na YouTube-u, ja nemam pojma zašto sam dobio opomenu. Znači, pustio me taj isti Arsić da ispričam sve što sam, i kad sam ispričao, onda je on rekao opomena. Ja sam pitao zašto, on je rekao, ja sam rekao dobro, pošto to ide inače u humanitarne svrhe, nije mi žao. To je jedna stvar. Druga stvar, sastav vlasti. Moramo da imamo razumevanja i za naše kolege od preko puta. Njima je jako teško da... Oni moraju da sede stalno tamo. Šta još moraju? Moraju da nauče da čitaju ono što im neko napiše. Moraju da nauče da moraju da se tuširaju svakog dana, a ne samo subotom. Moraju da ostave bele čarape i da nose čarape koje su primerene odelu koje nose. Moraju da rade masu stvari koje su njima nepojmljive. I mene će sutra neko da optuži da sam grub prema vlasti, da sam ih vređao i da sam svašta rekao o njima. Šta god da kažem je kompliment u odnosu na to kako se oni ponašaju. Sa 12,4% izuzetaka među njima. Ima tamo i nekih ljudi koji su samo gnjide, to znači sede tamo, glasaju kako im kaže Vučić, a onda u hodniku dođu i kažu jao, bio si upravo, ali znaš šta, imam decu, ima ovo, ima ono, kao da mi drugi imamo fikuse kod kuća, a ne isto nekakvu decu. Znači, postoje tamo ljudi koji se gade toga što rade za vlast, ali to rade kao eto, mora se. Nisu mi oni draži, niti sam blaži prema njima, nego ovima kao što je dao taj primer, taj kako se zove, moj kolega poljoprivrednik. On je još i najpametniji među njima. Ja mislim da on i po izgledu i po onome što govori je vedeta među njima. Niste vi čuli druge. On je najiskreniji. Njegova zloba, pakost i primitivizam su autentični. On je takav čovek. Ako je čovek. Šta da se radi? Moramo da shvatimo još neke stvari. Nigde na svetu predlozi opozicije ne bivaju usvojeni. Ni u Lihtenštajnu, ni u Britanskom parlamentu, ni u Poljskom sejmu koji ima tradiciju dužu od Britanskog parlamenta, niti u Američkom kongresu, niti u Italiji, Francuskoj, gdje god dođete, Danskoj. To da prođe predlog opozicije, to je presedan koji se meri decenijama kad se nije desio. Naprosto vlast predlaže zakone i ono što je najviše što može da se desi, to je da neki predlog vlasti ne prođe u parlamentu. Zato što deo poslanika vlasti neće to da podrži i to se mahom dešava u državama gde imate praktično dvopartijski sistem. Pa se onda u okviru partije koja je trenutno na vlasti javlja frakcija koja se ne slaže baš oko svega, što im kaže šef ili neki vrhovni organ. Inače, nigde se ne usvajaju. Ja sam 4 godine bio predsjednik Skupštine grada Niša. Naravno da nijedan predlog opozicije nije bio usvojen. Inače, nisu bili dobri, ali nema veze. I u parlamentu sam, nažalost, 24 godine, u raznim svojstvima. I kad sam bio sa strane vlasti, tad nisu prolazili predlozi opozicije. Tako da nemoj da oko toga pravimo da je to najgora stvar, to se inače dešava. Pitanje je atmosfere. Pitanje je na šta to liči. Oni žele da od toga naprave cirkus. Tačno. Nešto još gore od cirkusa. Jedan onako zoološki vrt gde nema kaveza, nego sve je pušteno pa trči okolo, a kavez je samo okolo. Baš na fasadi. Mi trebamo da shvatimo jednu stvar. To što oni nas kažnjavaju, skraćuju vreme za diskusiju, spajaju nespojive predloge zakona, sad predlažu amandmane koji su besmisleni i oni glasaju protiv svojih amandmana, a to rade samo da bi nam oduzeli vreme. To su sve dokazi da oni žele da nas nema u parlamentu ili da budemo učutkani. Ako mi izađemo iz parlamenta, ostvarit ćemo njihove ciljeve. Nećemo biti u parlamentu i bit ćemo učutkani. Zašto treba da ostanemo u parlamentu? I zašto treba da nas bude više, odnosno da svi koji su izabrani, koji su opozicija, treba da svaki dan dolaze tamo? Zato što je to jedno mesto gde možemo da kažemo nešto, a da se to prenese na bilo kakav način. Bilo u tom direktnom prenosu, bilo kroz izveštaje ovih ili onih medija. Nema drugog mesta. Budimo realni. To je jedino mesto. I tamo imamo sad svaki dan kako su uspešni, kako su nikad u istoriji, prvi put, majke mi, najlepši, najčistiji, najpošteniji, tralala, tralala. Da nema nas da ih ponekad bocnemo. Jedan deo, još veći deo... Ne, naravno da bi pričali, zato što to sad govore, zato što ljudi rekli, pa čekaj, pa stvarno, pa evo, neko rekao nešto protiv ovoga, pa nije. Ja sam danas, mislim, to možete da uradite kad god hoćete, ne samo ja, bilo ko, samo malo da sluša pažljivo što se govori, uhvatite ministarku ili potpredsjednicu vlade ili ministra kako laže. Pa samo ponovite šta je rekla i objasnite narodu da laže. Danas je to bila Mihajlovićka, prekjuče je bio, kako se zove, Stefanović, a juče, ja sam danas rekao u raspravi da ja nisam sposoban da prisustujem sednici parlamenta kad je tu Vulin. Ja nemam te sposobnosti, niti sam te struke da mogu da slušam Vulina i da budem prisutan u prostoru gde se on nalazi. To je stvarno jedna opšta opasnost. Moramo da ostanemo tamo upravo da bismo ukazivali na to šta oni rade. Noćna mora za njih je početak sednice dopune dnevnog reda. Tu imamo mogućnosti da predlažemo koliko god hoćemo, ima ih jedno 200 i nešto. Ne smiju da zucnu, znači nema rasprave oko toga, moraju da slušaju i moraju da sede jer mora da bude kvorum, a oni prave kvorum. Znači sede, ćute i slušaju. Nema replike, nema povrede poslovnika, nema ničega od toga. I to je još... morali su da ustanu ranije, da se tuširaju i sve to što sam rekao malo pre, znači to je njima đavolji dan. Oni ne znaju šta će sa... Tako da ih na taj način nekako kažnjavamo, ali onaj ozbiljniji deo, to je prilika da građani čuju neke druge predloge. Pa da vide, recimo, naravno svi imaju te predloge, ali da kažem svoj jedan predlog, da se u zakon o radu uvede to da ne može niko da dobije otkaz ako je na bolovanju dužem od 30 dana. Jer to je naprosto, ne možete da čovjek, em je bolestan, em zato što mora da bude na bolovanju da još dobije otkaz. Oni glasaju protiv. Uredno. Uredno, cela vlast, ta koja je humana, koja želi najbolje Srbiji, tralala, tralala, glasa protiv. Tražim da se ukinu reklame po televiziji za političke subjekte, za političke stranke. I da taj novac se koristi, to je novac iz budžeta, to nije novac stranaka. Budimo realni. To je novac iz budžeta, direktno ili indirektno. Da se taj novac koristi za lečenje dece i starijih, ali pre svega dece u inostranstvu za one bolesti koje ne mogu da se leče kod nas. Oni glasaju protiv. Mislite da je to lako? I njima, čak i tu, verovatno im se rodi malo ljudskosti. U toj rulji koja tamo predstavlja poslanike većinske partije, ali je važnije i to da građani čuju da postoje i neki normalni predlozi. Legitimitet ne postoji u ovom slučaju. Postoji legalitet, oni su izabrani na izborima, legitimitet se ne meri u ovome, nikome neće smetati. Prvo, već sad ti si naveo tri partije koje sigurno nisu opozicione, i to znači radikali, LDP i Liga socijaldemokrata Vojvodine, pa će se tu pojaviti, evo recimo Zukorlića, njega si zaboravio, i on je kao nekakva opozicija, pa sad ovi Ugljadinovi nekad su ovakvi, nekad su onaki, ajde sad nije to tema, ali ne može opozicija ili ono što najveći broj građana percepira kao opoziciju da izađe napolje. Kupit će nekoga, slomit će to. Šta je moj predlog? Moj predlog je A, da svi koji su izabrani dolaze svaki dan u parlament. Da imamo, naravno, svaka poslanička grupa ima svoje primarne ciljeve, svoje prioritete, ali ajde da se oko neke stvari dogovorimo. Znači, kad počnu da budu nepodnošljivo odvratni, onda izlazimo, pa se vraćamo posle sat vremena, ili lupamo u klupe. To se radi u parlamentima najdemokratskih država. Ili se skupimo ispred stola za predsedavanje. Stanemo ispred kamera. Tako da ne mogu da snimaju. Znači, sve ono što je civilizovani, aktivni bojkot rasprave. Ali zato treba da nas bude tamo 50. A ne jedan ili dva. A to ne zavisi ni od Vučića, ni od Pere, ni od Mike, nego samo od nas. I mi moramo da budemo tamo svaki dan. Druga stvar je da van parlamenta moramo da budemo aktivniji. Znači, ne samo, mi ćemo da izađemo iz parlamenta pa ćemo poslije da radimo neke proteste koje... Ma ne, treba da radimo proteste i kad smo u parlamentu. Posle podne, naveče, subotom, nedeljom, danima kad ne radi parlament. Da se i tad borimo za sve ono zašto se borimo u parlamentu. I samo na takav način možemo da budemo pravi opozicioni, demokratsko orijentisani ljudi, poslanici koji stvarno žele da promene ovu Srbiju na nešto bolje. Da izađemo iz parlamenta, to je stalno ta ista priča, od 1991. Ja sam uvijek pitao, dobro, izađemo i počne pada kiša, šta onda radimo? Ako izađemo bez ideje, šta radimo posle? I to se i dešavali, bili su neki bojkoti. Koji su efekti? Nula. Miloševiću to nije smetalo, to neće smetati ni ovom kako se zvaše, Vučić, jer naprosto njega će da podržava Zapad zato što je izabran na izborima koji su proglašeni onako podnošljivo ispravni i zato što im treba da im završi par prljavih poslova. I nemojte da očekujete da nas Angela Merkel ili neki Francuz ili Danac ili Amerikanac voli nego što mi volimo sami sebe. Baš ga briga. Ko što nas briga za Nemačku? Kako će ona da se izbori sa migrantima, sa ovim ili onim, nek se snađu, brate. Ako Nemcima treba pomoć, onda smo propali svi. Tako i mi treba da se bavimo nama. A da imamo naravno dobre, normalne odnose sa onima koji su, čije društvo nam je cilj, a to je Evropska unija, država Evropske unije, i sa svima drugima. Ali ne da očekujemo da oni smene Vučića. Prema tome, treba menjati izborni zakon, opozicija treba da bude u parlamentu, što reče Robespierre ili ne znam ko je bio na bajonetima, samo možete da mi iznesete iz parlamenta. Možda sam pogrešio, ali neko iz te prve republikanske skupštine Francuske. I moramo da budemo mnogo aktivniji na polju. Znači, kad izađemo iz parlamenta, nismo ono, prošao dan pa smo završili posao, nego treba da idemo dalje i jedna od tih stvari su i ovakve tribine. Ali treba da pokazujemo i aktivan odnos prema svim lošim događajima koji se dešavaju. Ne da tvitnemo, treba i da tvitnemo. To nema sumnje. Treba se koristiti i to. Ali i da fizički lično odemo tamo gdje je problem. Pa nekad i da sačekamo problem pre nego što se desi. Recimo imamo sad situaciju kanal 9, Novi Sad. Znači, ugašena najgori. Jedina televizija u Vojvodini, pored jedne zrenjaninske i jedne subotičke, koja nešto možda se kaže tamo nešto ovako iz opozicije. Znači, treba se skupimo svi mi iz demokratske opozicije i da odemo u subotu ili pred tu televiziju ili još bolje na centralni trg novosadski i da tamo javno pravimo program te televizije. Da svi predsjednici stranaka, svi ljudi koji su iz javnog života, koji su, bar oni misle da su vredniji nego političari, ja se slažem sa njima, kao što su sportisti, kao što su kulturni i javni radnici, kako se nekad govorilo, da pokažemo bunt i zbog jedne male televizije za koju polovina od vas verovatno nije čula. I da to radimo stalno. I ovog jadnog trenera u Prijepolju, kome ne daju pare, on ima neki bojkaški klub ženski, štrajkuje glađu. I to treba da odemo i da ga posetimo. I da prekinemo sednicu parlamenta. Da tražimo da se o tome raspravlja. Znači, samo aktivno. Ja mislim da je to rešenje i mislim da imamo dovoljno snage, iskustva i znanja da to sprovedemo. Da li opozicija možda se dogovori? Ako ne možemo da se dogovorimo, treba da dobijemo motke po glavi, da li čiste motke ili umočene u neki sadržaj, to je već izbor onih koji treba da nas tuku tim otkama, ali to je naša obaveza. I to nije pitanje da li hoćemo, da li ima uslova, da li je ovako, to je obaveza. I ta obaveza treba da bude izvršena što pre. Hvala. Čak i oni koji površno gledaju Skupštinu mogu da zaključe da u delovanju poslanika Srpske napredne stranke i u delovanju poslanika iz njihove koalicije postoji sistem, postoji plan. Naravno da oni to ne rade iz svoje glave. Utisak se stiče da je plan da izvršna vlast uzme sve poluge u svoje ruke i da obesmisli nosioca zakonodavne vlasti, odnosno Skupštinu Republike Srbije. Znači da sve pređe u izvršnu vlast i da izvršna vlast apsolutno uzme sve na sebe. Oni imaju apsolutnu većinu u Skupštini i mogu da proguraju zakon koji hoće. Moje pitanje je, evo, za obojicu, šta je vaše mišljenje, pošto vi to osjećate na svojoj koži? Otkuda, odnosno šta je razlog za toliku ostrašćenost, za tu mržnju koja izbija i čak i sa ekrana kada mi gledamo, a vi to osjećate i kad se mikrofoni isključe, čujete sve i tako dalje. Šta je razlog za toliku mržnju i ostrašćenost, za vređanje, za najgori jezik ulice koji je ušao u najviše zakonodavno telo ove zemlje? Ja bih dao predlog da pre nego što damo odgovor na to tvoje pitanje, da damo i prisutnima da kažu svoje mišljenje i postave pitanje, pa ćemo mi na kraju da damo odgovore na sva pitanja. Znači, Duška nećemo da predstavljamo. Duško Vujošević. Duško Vujošević, oni što ga mrze zvezdaši. Da. Prvo, moram da kažem, u odnosu na neke priče da postoje neki ljudi koji su članovi te stranke koji u pauzama se ograđuju od određenih diskusija, pa čak i svojih ili nekih svojih kolega, zato što imaju malu decu. Krleža je odavno govorio o alibiju male djece i koliko je to smešna stvar. Mislim, to je zaista, i što se toga tiče, ja mislim da je došlo vreme da se, kad su odnosi postavi demarkaciona linija između određenih ljudi koji zbog svog komoditeta i interesa guraju stvar koja apsolutno je protiv nekih opštih i zajedničkih interesa. Sad je bilo, na primjer, pričamo o mom ovome resuru, ne ministarskom, nego profesiji kojom se bavim, to je, znači, košarka, bilo je Final Four u Beogradu. Jedna manifestacija koja je velika, koja se teško dobija i koja je bila, između ostalog, ovo ćemo pričati sasvim otvoreno, bila naručena za Beograd, ne samo što je Beograd jedan od centara košarke, nego što je Crvena zvezda trebala da nastupi na tom Final Fouru kao neko ko se plasira u Final Four i to bi bila kruna i neke politike. To se nije desilo, ali pričamo o jednoj drugoj situaciji. Jedan moj kolega koji je vrlo uspešan, neću ga imenovati, vrlo uspešan u tom poslu, bio ima uspešan, nema nikakvog razloga da se ponaša na takav način, kaže da on, pošto je već u nekim strukturama vlasti, veoma ceni premijera koji se razume u košarku, pa je igrao košarku, pa kako će on reći premijeru, predsjedniku, izvinjam se, da priča s ovim Bartomeom da svake godine Final Four bude u Beogradu, kao što je svake godine finale kupa u košarci u Nišu. Mislim što je tako, ali to je takva vrsta poltronstva i takva vrsta gluposti predložena od čovjeka koji nema nikakvih materijalnih problema. I to je stvarno došlo do toga da se pravi demarkaciona linija. Ne u nekom smislu agresivnom, ali u smislu kontakta, jer na kraju, mislim, ja sam bio zgrožen rezultatima izbora. Sećaš se, tražio si od meni da pričam na onom skupu gde je Demokratska stranka bila, ja sam rekao, neću pričati ako ne nastupate svi zajedno. I to je sad još jednom, ovo što si rekao zadnje, to je ono što čime se najviše služim, govnavim motkama. Treba udariti po opoziciji ukoliko se ne ujedini da bi došlo do promjene vlasti. Nije bitno ko će da bude lider. Da se uspostavi promjena vlasti kao neki princip demokratski i kao normalna stvar. Neko dođe na vlast, legne na budžet, na televiziju, institucije, sve. Ja lično smatram da ne treba izlaziti iz Skupštine, da se treba bolje pripremati od tih akcija, na primjer, što neka od stranaka ili taj odbor za Novu Srbiju ne napravi kancelariju u Hrtkovcima pored komšije. Eto ti, na primjer, i ta ideja, može 1001 ideja da se pravi, da se napravi i da se ljudi bore, jer osnovni je problem oni koji ne izlaze na izbor. Osnovni je problem, ti ljudi koji ne izlaze na izbore, oni su odgovorni što ne rade, ali i opozicija svojim ponašanjem, svojim nekim konfliktima, svojim nepoverenjem, dobrom poznavanju jedan drugoga, pa u tom dobrom poznavanju i necenjenju jedan drugoga i tako dalje, dovodi do toga da narod jednostavno je ogorčen, nema poverenja. Mi dolazimo do toga, svake godine ne znam grad koje veličine napušta Srbiju. A ta ista vlast, zbog koje se 50% napušta Srbija, ona vodi programe o natalitetu. Ne pominjući da je osnovni uzrok, način njihovog vladanja, što ljudi mladi idu iz Srbije. Mislim, i tako nekih, teo sam još jednu situaciju koja mi je, evo sad, idemo na krucijalnu situaciju, pitanje Kosova. I to već odavno ide pakovanje da će najuspešniji srpski političar u 200 godina biti onaj koji je predao Kosovo. Možda on nema drugo rešenje uopšte. Pristoje da bude u ulozi onog momenta, možda i pod uslovom da to uradi na neki način. Nemoj sad da počinje pakovanje, pa budite u Skupštini da sprečite to pakovanje, jer je to počelo da se radi. Tako da mislim, napuštanje Skupštine može ponekad određenog momenta kao neki gest, ali morate da budete prisutni tamo, da budete aktivni tamo, da izdržavate udarce i da zadajete udarce. To je moje mišljenje. Hvala. Pa dobro, ovo pitanje Skupštine, mislim da nije baš neko prvo pitanje koje bi se tu postavilo, pogotovo što ste vi sami svesni da, evo što ti Zorane rekao, ja neke nikad nisam ni vidjela, brate, koje znam da su Skupštine, oni se uopšte ne pojavljaju tamo, ne rade ništa, jednostavno su neaktivni, čak i tu pozornicu uopšte ne koriste. Znači, to je jedno, znači to, i dobro sad, ajde da pustimo Skupštinu. Ono što ja mislim da je strašno važan problem. To što mi u stvari nismo uspjeli da održimo uopšte više partijski sistem. Mi smo u jednopartijskom sistemu. Imamo nekoliko malih strančica koje su ispod cenzusa. Znači, poslednje istraživanja to govore. Znači, prvo i glavno pitanje je da se napravi jedna dijagnoza i da se vidi zašto su naše stranke postale tako slabe. Jer na kraju krajeva nismo svi baš dosli iz obdaništa. I u nas ko se nešto nečega sećamo, recimo da je opozicija 90. godina bila relevantna i da je mogla da postigne određene ciljeve, zato što nas nije bilo da, šta znam, da prvo dobiješ 5%, ti skačeš do neba. Pa, imali smo recimo čak i neke fantastične situacije koje su recimo iz današnje perspektive potpuno nezamislive. Pa Panić kad se pojavio, to je 92. godina. Čoveče, pa kad smo bili u Nišu, ljudi moje, Srbija poludela bila za Panićem. Pa milioni po glasama dobili, ti rekao da bi milion po glasama, potpuno bilo ludilo za Panićem. Čak se ni Vuk Draškovića, koje sad ćete nije kandidat, svi smo ga podržali, ali svi, uključujući Košturicu, verovatno, znači on je bio. Prema tome, ajme da vidimo 93. godinu u decembru izbori. Čovek koji se zove Milošević, vodeni ratove, ne dobija većinu Skupštine nego 123 poslanika. Mi svesni toga da mi 93. godine on nema većinu Skupštini, a mi, on ima 2/3, a mi nemamo ništa. Čekajte, pa to je stvarno potpuno neverovatno za mene da mi se ne sećamo ti problem. Znači, ja kad sam bila u koaliciji sa Vukom Draškovićem, onaj lažni Depos kad se pojavio, onaj prvi, a i taj dobio veliki broj glasova, te godine, 93. godine, Demokratska stranka, kad je Điđić vodio kampanju, od 4 poslanika, 5 koliko je imala u Beogradu uglavnom, a skočila je na 29, a mi dobili 39. Pa kad sve sabereš, mi smo bili, jedna polovina su bili socijalisti, druga polovina smo bili mi. A sad, prelazi na drugo, mi smo, brate, i komunicirali, mi smo pravili paralelni parlament u onoj skupštini tamo, ti se moraš toga sećati. Prema tome, to uopšte, drugo mi smo svaki dan bili na terenu, ja ne mogu da se više sećam po kojim sam se ja verigama srpskih verala. U Nemanjino je Nemanja televizija preko reka, preko ovoga, pa prvo Nemanja mi kaže prvo da dođeš u štalu da vidiš drepce, pa da idem da vidim, mislim, to je bilo nevratno, znači, svaki dan ideš i vraćaš se u noću u 3 sata, mislim, šta radite uopšte, mislim, to zaista, znači, opozicija u odnosu na onoga, ona se izgubila, ona je kao fenomena nestala i mi moramo da prihvatimo, da odnosno ne da prihvatimo, ali da priznamo da se ovo stanje sad posle 6 godina normalizovalo, da živimo u nekoj etokratiji. U Poljskoj si ti imao posle, da su ostali kao nekoliko stranaka, iako je praktično bio jednopartijski sistem. Znači, to je prva stvar koja mora da se vidi zašto su stranke postale toliko slabe. I već na prvi pogled možemo da vidimo da sa jedne strane imamo jednu ogromnu količinu masu ljudi i glasača i tih sitnih stranaka koja vuče, koje se ne računaju, znači imamo jaku tu partiju SNS. S druge strane, i ovo onako ne znam, neki 10-ak komada nekih stranaka koje nekad dostigne 5% i 6% i to otprilike sve. Tih 10 koji su tu, jedan na oči druge ne mogu da vide. Ne mogu ni ruku da pruže na drugome. Prema tome čak i to ne može se sastavi u nešto što bi moglo da liči na nekakvu koaliciju. Pa evo, hvalim vas dvojicu. Znači, i vrlo ću moći brzo mene. Znači, ovo su prosto neke stvari, zašto mi više nemamo nikakvu opoziciju? Što su toliko pričate o opoziciji kad mi više to ni nemamo? Prema tome, moramo tu da napravimo, a imali smo. Znači, nije, baš ništa nije bilo. Drugo, i kad je Demokratska stranka bila na vlasti, da se suočimo s tim, Radikalna stranka je od početka sve Miloševića kad se pojavio, ali kasnije, 97. godine, Šešelj dobio izbore, ako se sećaš, pa su onda Zorana, kako se zove, Lilića, stavili umjesto njega. Znači, mi imamo jednu situaciju da u stvari je Srpska radikalna stranka, 2/3 njenog biračkog tela je preuzela ova stranka. Znači, dve trećine, pa možda ih sve ih prepoznajemo, znamo da su tome. Zašto i onda, kad sam ja bila u parlamentu, znači to je 2007. 2011. godina, zašto i onda bilo da smo nas 12 dobili smo 5%, a njih je jebote 80%. Znaš, mislim, to su radikali bili, nisu bili svučeni, nego radikali, njih 80%. Pa smo i onda pričali to da nisu nikad bili u medijima, da nikakve slobode nije imalo i individualno najjača stranka je bila radikalna stranka. Znači, mi se moramo, kako da kažem, neke stvari da razmotrimo i da vidimo o čemu se tu sve više radi. I samo ću se ovdje završiti. Da li ćete vi da sedite u parlamentu ili neće sedite u parlamentu, pravo ti kažem, meni to potpuno svejedno, zato što ima argumenta i za jedno i za drugo. Da se izađe iz parlamenta, vredi jedino da postane nekakva vest, ako možete da se dogovorite da uđu ti što nikad ne ulaze u parlament, a ja ih znam po imence koji su, ih dobro ih poznajem, znači da uđu svi u parlament, pa onda da vidimo da se stvarno svi zašto, zauzmete neki prostor pa da vidimo se, a ne vas dvojice nas uvatite za ruke pa da izađete iz parlamenta, mislim to stvarno nema nikakvog smisla. A da se dogovorite da svi izađete, pa rozo se čak i neke druge stranke koje izgledale kompatne ko to dosta je bilo, evo i oni su se podelili, sad treba da se i s onom macurom da se dogovaraš i s onom da se, čoveče može ko će da organizujete izlazak, a da samo jedni izađu, a drugi da ostanu to potpuno bez veze. E, ako bi se dogovorilo da u jednom momentu svi napuste pa da se napravi kao nekakav poludogađaj, da se nešto dogodilo, to je drugo. U one aktivnosti, to je druga velika opširna tema, šta sve treba da se radi. Drugo, ima nešto s čime se ne slažem, koje je neko nametnuo i to od novih stranaka, ne mislim na novu stranku, nego od novih stranaka. Strateški je potpuno pogrešno što je Saša Janković i ne znam ko još, ne znam da li i Vuk Jeremić, ali ne znam, ili znači ovi koji su sad se formirali, kakva je to priča, mi nećemo s njima da razgovaramo. Pa čekajte, pa mi smo imali većinski sistem 90. godine kad su bili prvi višestranački izbori. Mi su se skupili kod cela opozicije, imitirali Poljake i tražili okrugli stol vlasti i opozicije. Pa nisam ja sad poslala Miloševića kao zato što smo tražili promjenu izbornog sistema. Pa čekaj, kako ćeš ti nešto da postigneš ako nećeš s njima ništa da razgovaraš? Nisi ti sad postao on ako o nečemu si pričaš. Znači, to je potpuno pogrešno. Znači, jednostavno nemoguće je. Pa mi smo imali ono okrugle stolove 97. godine, pa ko Mrako vodio, pa vodio posle poslije i ovaj tamo ovaj sa Kosova, kako se zove ovaj, što se vrati iz Rusije, Karić, i kod njegove televizije. Znači, i sve opozicione stranke su bile. Znači, a mora da se napravi jedan spisak pitanja, pošto si ti posvetio pažnju izboru poslanika. Izbore mi smo i dobili tu partokratiju, zato što ovaj način da stranka isključivo kandiduje, ali da vam kažem, tu ste svi, ja sebe za to ne smatram, ja sam za neke druge stvari odgovorna, ali za to nisam odgovorna. Kad god je neko od naših došao na vlast, nikad nikog nije volao da ima nekog, recimo, imali smo da se bira gradonačelnik, odmah su gospoda ukinuli, zašto? Zato što kad on dođe na glavni odbor, onda kad mu ustane predsjednik opštine, koji je direktno biran, to može da ustvori šta, on je u stvari, a tebe niko nije ni birao nigde, znači, ti nikad nisi, niko nije hteo da prihvati da ima te ljude koje neko negdje izabrao. Prema tome, to, znači, pa i Vojvodini su, bilo mešovi taj sistem o kome pričaš, jer su i to ukinuli su. Jer su glasali i ovi jesu. Mene je Čeda Jovanović, kad sam bila u LDP-u, pozvao na odgovornost, zato što sam studentima predavala kad su me pitali o izbornom sistemu i kad sam rekla da je ovo grozan izborni sistem. Ne samo što od 1 do 250, sede njih dvojica i trojica celu noć i naprave, ajde jedan, pa dva, pa teraju do 250, što je stvarno sramno. Ti ni ne znaš ti koji si na listi, niti bilo ko u tome što učestvuje, znači to je jedan način. Drugi način da je Srbija jedna jedinica. Pa nismo mi bre rod, nismo mi primitivna zajednica. Jedva čeka da gleda hrvatske izbore zato što imaju županije. Pa da vidim kako glasa Istra, mi nemamo političku mapu Srbije. Ja ne znam kako glasa Jug, kako glasa Vojvodina. Mi ne znamo ništa o sebi. Znači čak ni geografski ne znamo kako se glasa. Znači, sad ja ako hoću da idem da izborim recimo to, da se naprave određene jedinice kao što smo imali i izborili sa Miloševićem. Samo da ti kažem, mi smo sa Miloševićem nekoliko puta menjali izborni sistem. Jer bilo i 28 jedinica i 12 jedinica. Pa ko je to radio? Radila je opozicija zato što se dogovori kako će to i šta neće da vas primi, nikad neće da vas primi. Pa možda kucaš na vrati i kažeš, slušaj, ovo ne može ovako, ovo ne može ovaj izborni sistem. Upali smo u to da smo uništili profesionalnu strukturu, partijsku, srušili smo sami sebe preko toga. Drugo, zaista, kako može cela država, cela zemlja da bude jedna jedinica? To je pa apsolutni apsurd. Znači, sediš u parlamentu, nikakve veze nemaš s građanima, a to možeš njima pričaš nešto preko ekrana. A nikad te građane u životu nisi sreo. Ja za 5 godina sam ona baba od 80 godina došla da mi, ja kaže, ona je orao što je imao one, šta znam, što pise prodaju, što su neki restorani, orao se zove. Taj ima i on kad ti upali onu peć, ti se zapališ ako si gore na zbratom i šta znam, došla da se žali za to. Znači, nije važno zašto, ali ti sa njima nikakve veze nemaš, znači možda ideš na tribine, možda on obiđeš nekakve odbore, a ovo sa građanima nemaš nikakve veze. Znači, predlažem da se napravi jedan jedinstveni plan zajednički da bi se svi složili i da tražite da se to promeni, i da razgovarate sa njim i da tražite, pa šta je sad to? Znači, vi nikad do kraja, znači, mi smo se podelili da razgovaramo ni preko plota i sad ništa. I sad ćete vi ne znam šta da radite. Znači, mora da se napravi nešto, nek spisak, recimo, neka 3 pitanja koja bi otklonila nekakve smetje koje ošte u stvari nemaju veze sa tim koliko ćete vi jaki da budete sutradan, ali ćete možda više to da odgovara nekom drugom, ali ovaj izborni sistem jeste odgovarao opozicionim strankama, zato što su oni skupljale svaki glasić, recimo Čeda, on ništa nije mogao dobiju u Nišu i šta zna tamo na jugu, ali hoću da kažem, neke stranke mogu da dobiju u određenom delu, a ako treba u celoj Srbiji ne može, nego skupljaju po 1 glas svuda i skupe tih 5%. A onda nemaš ni reprezentaciju cele države u parlamentu, nego imaš to šta je tamo predsednik stranke naveo. Prema tome, nema to ne razgovaram, nego upravo razgovaram. Pošto smo se malo odaljili od same teme parlamenta i ja ću morati nešto da kažem o tome malo šire. Dakle, ako govorimo o tome šta je cilj svih nas, čini mi se da tu nema podela. Cilj je da ne da smenimo ovaj režim, nego da spasimo državu i ovo što je od nje ostalo. Razorene su institucije, posrnulo društvo i možemo da pričamo satima o tome i verujem da svi koji smo sada ovde u ovoj sali ćemo se oko toga složiti. Šta mi prihvatamo? Mi prihvatamo sve vreme da budemo deo pozorišne predstave, ali kao gledalac. Predstave koju režira veliki šef, evo, od 2012. godine. Deo te predstave je i parlament, i stanje opoziciji, sve ostalo. Sve je to deo jedne velike predstave. Mi trebamo da nađemo način kako da se suprotstavimo njemu. Očito do sada ga nismo našli. Šta je rezultat njegovog rada je da je opozicija u fronclama. Tačno. Neke tradicionalno jake stranke su nestale. Ili nestaju. Kako ćemo se boriti protiv njega u ovakvim okolnostima? Svakako ne na način na koji smo to radili zadnjih 6 godina, jer to nije dalo rezultata. Ja zato kažem da ni nastup naš u parlamentu nije dao rezultata. Nema ga. Da ga ima, imali bi ga na izborima. Valjda se to pretače u glasovima. Neki moji kolege kažu, pa gde ćemo mi šta da kažemo ako ne kažemo to u parlamentu i ne prenese nas RTS 2. Dakle, to je zavaravanje da ćemo steći publicitet tako što će neko sedeti ispred parlamenta, ispred televizora i gledati sednice Skupštine po 10, 12 i više sati i čekati naših 5, 10 minuta da mi nešto kažemo, ovo je čeki nešto pametan, pritom te oni tada ubiju i to što si rekao uopšte nije više tema. I ja mislim da je to mazohizam nas koji tamo sedimo. Mi idemo i nameštamo se njima da nas gaze i da nas blate i da prave budale od nas i na taj način i sami postajemo to što su oni. Dakle, kad kažem izlazak iz parlamenta, ne mislim da mi treba da prestanemo da se bavimo politikom, stranačkim aktivnostima i zastupamo interese građana. Mi interese građana možemo zastupati i na drugi način. Postoji različiti načini bojkota, neke si ti Zoki pomenuo, ali nama RTS baca kosku. Kad se pojavio neko od nas ili se redko kada pojavi u nekoj emisiji gde dobijete vrlo malo vremena da razgovarate s nekim u dijalogu. Vesna govori da mi treba da razgovaramo sa nekim. Da biste mogli razgovarate, treba da taj neko hoće da priča s vama. Vi imate Aleksandra Vučića koji apsolutno bira svoje sagovornike u svakom trenutku i na svakom mestu. Kada su teme kojima on dominira. On će sada zvati sve nas kad je u pitanju Kosovo, jer mu treba podela odgovornosti. Pa će reći, ajdemo da napravimo dijalog, to je, Dule nešto rekao o tome i tako dalje. Dakle, to je kritična tačka budućnosti Srbije i budućnosti režima Aleksandra Vučića, bez obzira kakav ko stav imao po pitanju Kosova. To je po meni kritična stvar. Što se tiče izbornog zakona, Narodna stranka kao jedna od prvih stvari u svom programu ima promjenu izbornog zakona. Nećemo mi promjenu izbornog zakona. I sada tu sad mi imamo naš predlog proporcionalnog, mešovitog, direktnog, tako dalje. Sad možemo o tome da razgovaramo, ali mislim da nećemo imati priliku da pričamo o tome. Ovo je sadašnji je najgori. Najgori je, ali nećemo imati priliku da ga menjamo zato što Vučić odgovara jedna izborna jedinica i zato što je on kandidat i za predsjednika mesne zajednice bilo koje u Srbiji i za predsjednika države. Da li su izbori u Boru, u Smederevskoj Palanci, Trsteniku, gde god da su, on je taj koji se bira. Zato što nema ko drugi da izađe. Kad bi izašli ljudi njegovi imenom i prezimenom, koji su danas svi u Srpskoj naprednoj stranci, tamo je sve ono, ajde da ne uvredim, da ne kažem sve, ali većina je tamo ono što nije vredelo ničemu ni u periodu 2000. do 2012. godine. Dakle, sve ono što je bilo loše u svim opcijama demokratskih snaga, što je ili imalo problema sa zakonom, ili loše radilo, ili se nije snašlo, ili oni koji nisu postojali na političkoj sceni Srbije, su sad tamo. I ja zato njih kažem, vi ste kontejner stranka. Oni koji su ostali da se bore sada u ovoj diktaturi protiv vas, su ljudi koji se vas ne boji i koji su ostali verni svom obrazu, svoj časti, svoj ideologiji. I spremni da se bore i dalje, nisu se povukli sa političke scene. I ovo što je Zoran na kraju rekao, ja hoću time da završim. Ne možemo se boriti protiv njega ako nemamo dogovor, ako opozicija ne napravi savez. Dakle, to je preduslov svih preduslova. Mi treba da razgovaramo prvo među nama, a onda da vidimo kad se promene okolnosti kako ćemo razgovarati sa njime. Tačno je, sve opozicione stranke su ispod 5% u ovom trenutku ili su tu negdje su ispod 5%. Ali kad se saberu zajedno, njihova polazna tačka je 20%. Ili 18. Kad krenete sa tih 18 ili 20%, drugačije to sve izgleda i sve drugačije deluje. I ovo što treba da bude i zaključak svega ovoga, na kraju će i o načinu borbe u parlamentu da odluči taj savez koga treba napraviti i onda će reći, ok, nećemo da radimo ovako u parlamentu, ovo su naši uslovi, naše predlozi, ako ne prihvatate, ajde idemo drugačiji način borbe, pa ćemo možda da ga blokiramo, pa ćemo možda da organizujemo proteste, da treba ići u narod, da, i to je jedini mogući način. Medije slobodno imati nećemo, promjenu izbornog sistema imati nećemo, bolji status u parlamentu imati nećemo, ali i mislim da, ako se vratim ponovo na bojkot, da nisam siguran da će njima da odgovara baš kad budu sedeli tamo sami, jer oni tamo i sede sami, Zoki. Tamo je problem što od poslanika opozicije nema nas 7-8 koji tamo obitavamo nešto, govorimo, pa šta sad, pa mi smo već napustili parlament. Većina je već napustila parlament, kakve to onda opozicije, pa nje nema. Oni su onako i ovako sami, nas nekolicinu što ima vređaju, gaze, rade s nama šta god hoće i to je zapravo tema, tako da pre svega savez i to je nešto zašto se zalažemo od prvog dana kad smo formirali Narodnu stranku i ne ide to lako. Ne ide to lako i ovo što Vesna kaže potpuno je negdje u pravu. Ali ako postoji dobra volja, dogovor se uvek napravi. Ako ne želite dogovor, naćete izgovor zašto ga niste napravili. Dakle, moramo napraviti savez, a savez onda da odluči da li svi napuštamo parlament ili ostajemo, a oni koji hoće da ostanu tamo, ovi koji važe za opoziciju, u stvari nisu opozicija, neka ostanu. Meni je baš prijelo da gledam jednog dana, bio sam sam trenutno tada gotovo sam, sa strane opozicijnih poslanika, da gledam radikale, socijaliste i naprednjake kako jedni druge podržavaju, aplodiraju kada je bila tema ovog zakona vezano za posledice NATO bombardovanja. Zahvaljujem. Slažemo se oko toga da je kao teško je da se napravi savez opozicije. Naravno da nije. Naravno da nije. Mi malo manje mlađi se sećamo i 99. i 2000. Taj DOS, Demokratska opozicija Srbije. Šta je sve bilo tamo? Kolike su tamo bile ideološke razlike između stranaka koje su to formirale? Lični sukobi. Sećam se ko sve nije bio tamo. Jedini cilj nam je bio tad da učinimo sve da Vuk ne bude i njegov SPO u tom savezu. Pošto je on teo 51% pa i pravio je veću štetu nego korist. I mi smo savez mogli da formiramo za taj DOS za mesec dana, samo je bilo 6 meseci kako njega da nateramo da sam odustane. I zato smo i pobedili posle. Inače smo ti i ja podržavali Koštunicu, recimo. A tu su bili i generali i admirali i ne znam ko sve. Ja sam tad nudio, bilo je 18 stranaka u DOS-u, kombi za 1 minut. Kaže tačno kako se zove svaka stranka. I kako se zove predsjednik te stranke, dobio 1000 maraka. Ni ja nisam mogao da se setim, kamo li bilo ko drugi. Pa smo napravili savez koji je pobedio Miloševića. Danas, neću da unosim zlu krv. Kad su bili beogradski izbori? Ne. Bili su odavno. Dan posle tih beogradskih katastrofalnih izbora. Nisam jedini, ali sam ja rekao, ajde da se napravi to nešto. Spreman sam, naravno, to treba da povede, da kreira, da ponudi neko ko je najbolje prošao na tim lošim izborima iz opozicije. Ko je danas datum? Ja mislim da je prošlo ovo skoro 4 meseca. Tako negdje je bio mart, je bio neki 3. mart, sad smo maj, 3 meseca, 100 dana. 100 dana, više od 100 dana je. I šta je urađeno? Ništa. Neću da kritikujem, ali moramo da uradimo što pre. A to znači kraj juna najkasnije, da bude potpuno jasno svim građanima Srbije, da kad odu na odbor, ili zamišljaju da odu na odbor, nemaju para da odu realno, nego eto kao idemo na odbor, da znaju da kad se vrate septembra, da ih u Srbiji čeka organizovana politička grupa koja je spremna da uradi u roku od 6 meseci ono što smo radili Miloševiću 2000. godine. To mora da bude urađeno sad. Odmah. Znači, sa jasnim ideološkim programom. Znači, nije, vidim kod nekih kolega iz opozicije, nije važna ideologija, ne, važna je. Ne toliko kao niko ne čita programe, i to je tačno. Ali da bi ti znao šta radiš, moraš da imaš program. Da bi mi kao političari znali šta radimo i da se držimo jednog kursa. Zbog nas treba da postoji program. A ne ovako, najbolje bez programa. Kad te neko pita, važi, pitaćemo građane. To je neodgovorno. To je neodgovorno. Političari su zanatlije, isto kao i sve druge zanatlije. Kad vam ne valjaju cipele, kad odete kod obućara, on vas ne pita kako vi mislite da treba se poprave ove cipele. Nego vam popravi cipele. Ili vam popravi zub, ili vam popravi, ne znam, psihičko stanje, ili auto, ili bilo šta. Znači, mi moramo da ponudimo, kao ozbiljna, organizovana, demokratska opozicija, ljudima izbor da od septembra meseca počnemo svi zajedno da radimo na ispunjavanju tih ciljeva, i u parlamentu, i van parlamenta, i parlamentarne stranke, i van parlamentarne stranke koje su na tom putu, i nevladin sektor koji se danas ponaša kao da su anđeli. Ja nisam političar majke mi, mada sam se kandidovao na izborima. Kako nisi političar? Pa jesi, i nije sramota. Ja sam političar od, malo je nezgodan datum, 1. aprila 1992. godine. Znači, to je 25 godine, tako? 26 godine. Ja sam ponosan što sam političar. Svakog dana u tih 26 godina. I ja mislim da političar ne znači budala, fukara ili kriminalac, nego da političar, da ta reč znači najodgovorniji čovek u svojoj zajednici. Ili bar mora da postane takav ako nije. I kad mi neko kaže političar, ja kažem ponosan. I tako trebamo da vratimo i tom izrazu, i tom imenu, i tom parlamentu. Kad se kaže parlament, da učimo tako da kaže parlament, a ne cirkus. Znači, opozicija mora da se ujedini, hitno, oko 5 stvari koje su najvažnije za Srbiju, Neću ja da ih ja, imam ih već, ali da ne ispade da ih ja stavljam, pa da sutra bude dilema oko toga da li treba 6. ili 4. Ali to treba da sednu predsednici, to namerno da akcentujem tako, političkih stranaka koji su u opoziciji, bez kamera, bez novina, bez da ide diskusija preko novina, nego da sednemo jednu noć negde. Evo ovde može u prostorijama bilo koje druge stranke. I da se ispitamo međusobno prvo, jer mi stvarno hoćemo to da radimo. Ko je vjera, ko je nevjera. Ko je spreman da žrtvuje, ako treba i tu svoju decu, ili svoju budućnost, ili nešto što ima, ili nešto što očekuje da će dobiti. I da se, ako treba da se napsujemo zbog neke prošlosti ili sadašnjosti, i to da uradimo bez očiju javnosti, pa da izađemo sutra ujutru umiveni i da kažemo mi smo napravili plan. I pozivam vas da pratite, da nam pomognete u tome. Ako ostvarimo plan, svi će biti naravno zaslužni za to. Ja sam upoznao posle 5. oktobra 4 miliona građana Srbije koji su lično izveli 5. oktobar. Ali ako nešto bude loše, onda ćemo naravno biti mi krivi i to tako treba da bude. Političari treba da budu krivi, a među političarima oni koji su na vrhovima svojih organizacija. Tu nema nikakve sumnje. Ali ajde da uradimo to da svi budu zaslužni, a to ćemo da uradimo ako uradimo nešto dobro. Srbija neće propasti, ali ne zaslužujemo ni mi, ni mlađi od nas, ni naša deca, ni oni koji se nisu rodili da žive kao najgore parije u ovom delu sveta. Neće propasti, pa živi Albanija, živi Moldavija, živi se nešto i u Afganistanu i dole negdje po centralnoj Africi. Nije pitanje da će da nešto opstane, nego treba da živimo onako kao što 21. vek u Evropi daje šansu drugima. A to znači mnogo, mnogo bolje nego što živimo sada. Hvala, evo imamo iz publike, iz parlamenta još jedno pitanje. Hvala lepo. Pa evo, ja sam saglasna sa svojim kolegama što se tiče stanja u parlamentu, da ne ponavljamo, da li je obesmišljeno, po meni ja bih otišla još korak niže, potpuno je banalizovan taj parlament. Zašto mi sedimo još uvek tamo? To je da tu iluziju demokratije malo još održavamo, što smatramo da je vredno. I da ne pomisle ove mlađe generacije da je jednoumlje normalan način funkcionisanja jednog parlamenta. Ima tu mnogo razloga koji su iznale moje kolege za i protiv napuštanja parlamenta, odnosno protiv toga. Ja lično sam pristalica svake smislene dešavanja tog opozicionog. U Skupštinu sam došla 2016. godine, ja volim to da kažem iz realnog života i još uvek sam u realnom životu, znači radim svoj posao i ono i malo možda drugačije to posmatram. Prvo smatram da nije samo Aleksandar Vučić kriv zato što je opozicija loše prošla na ovim izborima, to se mora reći da bi moglo dalje da se ide. Drugo, i ono što je bitno, ja to jedinstvo opozicije u parlamentu zaista nisam videla. Evo recimo mogli smo jedan test da napravimo, jedan jedini zakon u tom danu kad možemo da pričamo, kad imamo predloge zakona, da donesu svi poslanici prave opozicije. Znači, jedan jedini zakon oko koga može da... Nek to bude test zakone, nek to bude test jedinstva opozicije da u tom parlamentu donese predlog zakona i onda je nebitno da li ga obrazlaže Zoran, da li ga obrazlažem ja ili ga obrazlaže Marko Đurišić ili Aleksić, apsolutno svejedno. Ako nam to bude sasvim svejedno i sasvim prihvatljivo svima, to bi znači bio neka polazna tačka da mi možemo uopšte da napravimo neku zajedničku, pričamo parlamentu, polaznu tačku sa koje možemo da se dogovaramo o svim zajedničkim nekim ignorisanju Skupštine. Ja sam negde na sredini između ove dva razmišljanja. Smatram da bi to trebalo možda činiti selektivno. Treba, znači, koristiti taj moment, treba se čuti, treba ljudima dati drugu stranu razmišljanja i to može u raspravi o načelu da se postigne, koliko toliko ima tog prostora. Međutim, kad su amandmani u pitanju, zaista postaje potpuno besmisleno i po meni sedeti tamo i slušati beskrajne priče, ne zato što je to nama teško, nego što je to zapravo način da se ne dođe do bitnih zakona o kojima treba tamo raspravljati. Jer taj budžet nije bio prvi na redu pa da su na njega podneli amandmane, nego je bio peti. Znači uvek su neki banalni zakoni na početku, za njih se podnose sva sila amandmana i mi ne možemo da raspravljamo obično o najskupljim i najvažnijim zakonima. Znači nije njima cilj da se oni eksponiraju, cilj je da zatrpaju te zakone, sve ono što ne žele da građani čuju. Da li podržavati tu farsu, to je veliko pitanje. Znači, ja sam za to da se rasprava u načelu ne ignoriše, ali ta rasprava u pojedinostima zaista je besmisleno podržavati i davati legitimitet nečemu što je potpuno banalizovano. Ali evo, kažem za početak, volila bih da vidim od svih nas, znači iz opozicije i parlamentu, jedan jedini predlog zakona koji možemo svi da potpišemo i oko njega da budemo saglasni, pa neko on ima jedan jedini član. Znači, i to je već nešto. Pa mislim, nema veze oko koga, znači valjda bi je to neki minimum oko koga bi mogli da se dogovorimo. Drugo, evo sada recimo počeće ovo vanredno zasedanje kad nema dopuna dnevnog reda i nema, znači naše se mogućnosti još više skraćuju. Znači, nema više obrazlaganja zakona od strane opozicije, znači naš prostor je sve manji i manji. Znači, treba videti šta sad. Izborni zakon će se možda jednom promeniti, parlament je ovakav kakav jeste, ali stvarno je suštinsko pitanje šta u ovim neuslovima uraditi i opozicija oko toga u parlamentu apsolutno mora da se dogovori ili nije opozicija. Eto, toliko možda sam izdužila, hvala. Samo izvini jedan amandman na izlaganje, jednu odmah odgovor. Koji je to zakon? Ne, evo zakon koji bi trebalo da potpišu svi poslanici opozicije, a to je zakon koji vlast obećava od kad je postala vlast. Zakon o ispitivanju porekla imovine. Ajde da mi stavimo taj zakon pa nek se izjasne od njega. Evo ja ovo govorim kao javni poziv svim kolegama, mi ćemo da preuzmemo, napravimo draft, napravimo kostur tog zakona ili možemo zajedno već da napravimo radnu grupu opozicionu, parlamentarnu i da u tu 7 dana možemo da ga napravimo. To je negdje neko već uradio, treba ga samo dobro primeniti na srpske uslove i tu je, eto ga, to je ono što oni predlažu. A nisu ništa radili, kao i za mnoge druge stvari. Evo, ja bih da se zahvalim. Imamo još jedno pitanje, izvinjavam se. Može ovako i sa mesta. Evo ga, ja ću da se predstavim prvo, pošto nisam poznat kao svi prethodni govornici. Ja sam Andrija Radovanović, član Nove stranke, opštinski odbor Voždovac. Ja ću samo na temi da budem i da kažem da taj izlazak iz Skupštine u pravom trenutku sa dobro osmišljenim planom i još ako pre toga imamo ovaj dogovor opozicionih, ako imamo, pa se ljudi vrate sa odmora, pa neki septembar čekamo gaf svemoćnog, on gafove pravi svaki dan, ali čekamo pravi gaf. Može da bude inicijalna kapisla za jedan vid pokretanja građanske neposlušnosti. Da pomerimo građane sa mrtve tačke. Jer, nažalost, mislim da je prevazišao Gebelsa, da ova vaša borba lavovska u parlamentu se ne vidi. U suštini, kao da namigujemo devojci u mraku, nema efekta. Jer oni koji to gledaju, oni će da znaju i opravdat će uvek to što je Stefanović rekao da gradi 5400 stanova, a Mihajlović rekla 1700. Naći će oni izgovor zašto su oni pogrešili i upravo je Stefanović, ipak on će dati više, ali nema veze. Mislim da stvarno ta vaša borba, ja vam se prvo divim, pošto valjda su to godine iskustva, ja bi planuo tamo i ne znam kako bi reagovao, jer takve, da, takve gnusne neke laži i vređanja, da. Tako da mislim da izlazak iz parlamenta u pravom momentu, dobro tajmiran, sa dobrim dogovorom pre toga, može biti inicijalna kapisla. Naravno, ne stajemo tad, nego vi dolazite, stojite ispred parlamenta ceo dan, neko oni pričaju unutra. Neko će da dođe da snimi. Valjda će se naći neko i u ovoj zemlji da dođe to da snimi pa da kaže poslanici opozicije evo već 29 dana stoje ispred Skupštine. Mislim da u nekom momentu dobro osmišljen može da ima efekta, može da pokrene one ljude koji nama trebaju, to su apstinenti, njihove glasače ne možemo da ubedimo ni u jednom trenutku. Hvala vam. Evo, ja mislim da je vreme da polako privodimo kraju večerašnju tribinu. Ja bih želeo da se zahvalim Miroslavu Aleksiću i Zoranu Živkoviću, našim sagovornicima večeras. Želim da se zahvalim i svima vama koji ste večeras bili ovde, koji ste uzeli učešće u razgovoru. Otvorili smo mnoge teme, nadam se i da smo došli do nekih zaključaka i da smo pokušali da odgovorimo na pitanje iz naslova ove tribine, a to je da li nam je potrebna Skupština. Sigurno da je potrebna, ali ne ovakva. Želim i da vas pozovem na sledeću tribinu, da se ponovo družimo sledeće nedelje. Planiramo da govorimo o srpskom privrednom čudu, odnosno o zemlji praznih stomaka. Mislim da će i ta tribina biti interesantna. Bićete na vreme obavešteni o vremenu i o danu održavanja tribine. Gledajte drugi dnevnik RTS, oni će to sigurno objaviti. Tako da kažem, između redova, još jednom se zahvaljujem svima vama i prijatno večer.